Imamo još 5 minuta do kraja časa. Dovoljno za jedno odgovaranje. Ko hoće da odgovara? Došlo je vreme. Ovo je moj trenutak da se pokažem pred čitavim odeljenjem. Srećno, Matijase, ali svi znamo koga će profesor prozvati. Već je to ista priča s tobom, Ognjene. Znamo ko je glavni lik u ovoj sceni. Ivana, ajde ti! Ali profesore, pa ja sam glavni lik. A ja sam njegov prijatelj, rival. Vreme je da damo i drugima šansu. Ivana, nadam se da si učila. Naravno da jesam, profesore. Ha, ovo će biti zanimljivo odgovaranje. Biti taj lik, yeah! Ivana, pripremi se za svoje prvo pitanje. Vrlo rado. Za početak, prizivam baticu u napadu. Samo nemoj mene da prozivaš batice. Stavljam jednu neotkrivenu kartu i završavam svoj potez. Šta misliš da je ta neotkrivena karta? Sa baticom na terenu mora da je neka trap karta. Trap karta? Pa, da, trap karta. Zar nikad nisi gledao Yu-Gi-Oh? Je to onda kad uzmeš karte pa bacaš u zid ili... Pošto si se sama javila, Ivana, izbacuje spell kartu i izaberi oblast! Šta ta karta radi? Nadam se da neću baš svaki potez morati da ti objašnjam. Profesor je upravo olakša Ivani tako što je dozvolio da ona izabere koje će karte pitanja ostati u igri. Mada mene više zanima ta njena neotkrivena karta. A gledao sam da je pravila špijel, mada ove karte iskreno baš i nisam video. Otkud ti ovde? Pa ja sam ti ovde da komentarišem meč s vama da bi sama epizoda duže trajala. Izaberi jednu oblast, a ja ću sva ostala pitanja izbaciti iz igre. Mislim da ću izabrati oblast fonetika i fonologija. Postavljam svoje prvo pitanje. Dentalni konsonanti. Nabroj mi sve zubne suglasnike. Ne tako brzo, profesore. Aktiviram trap kartu, opravdanje roditelja. Kakva sad opravdanja, Ivana? Uskoro ćete saznati, profesore. Šaljem baticu da vam preda papir. Izvolite batice. Dragi profesore, Ivana nije mogla da prisustvuje na času kad ste ih učili o zubnim suglasnicima jer je morala da ide kod zubara. A nije mogla ni da nauči tu oblast jer su je boleli zubi. U potpisu moja mama. U redu, Ivana, onda izbacujem svoju spell kartu. Definicija glasi. Ova karta mi omogućava da ti postavim pitanje definicije na koje moraš da mi odgovoriš u svom potezu. A moje pitanje glasi, šta je fonema? Znam da si bila na času kada smo ovo radili, Ivana, ja verujem da ćeš znati odgovor. A za kraj, izbacujem jednu neotkrivenu kartu. Prizivam gazara iz kvarta u napad! Idemo, Ivana, ono naše! Koristim njegov efekat da aktiviram spell kartu puškice. Ide gaz. Da vidimo. Fonema je najmanja glasovna jedinica koja razlikuje reči i njihove oblike. Ona je skup distinktivnih artikula. Izvini, ba, to je malo bilo šukupis. Nećemo tako, Ivana! Aktiviram trap kartu! Sram te bilo! Ukoliko neko sa terena ne želi da ima smanjenu ocenu izvladanja, neka ga odmah napusti. Izvini, Bato, ja već imam 3, moram da idem. Dobro, profesore, ako ćemo tako, ja aktiviram kartu Pouzdani blagajnik. Pouzdani blagajnik? Šta ta karta radi? Daju joj da izvuče 2 nove karte iz špila, ali Ivana će morati da preskače svoje izvlačenje naredna 2 kruga. Nadam se da je izvukla ono što je želela. Otkud sad ti ovde? Pa ima nas puno na radionicama. Hm.
Ispostavljam jednu neotkrivenu kartu i field spell kartu online nastava. Vidimo se na Zoom pozivu, profesore. Vidi, Ivana, zaista mi je jako teško u ovakvim okolnostima da ovo nastavim odgovaranje u online verziji. Ja zaista ne bih da ovaj dvoboj nastavimo online, tako da ja bih aktivirao svoju spell kartu nove mere. Šta radi karta nove mere? Jednim bacanjem novčića određuje se da li će dvoboj ostati online ili ćemo ići u školu. Bacat ćemo novčić, pa ukoliko ispadne glava, onda ćemo se vratiti na regularnu nastavu. Vidimo se nazad u učionici. Aktiviram pitanje kartu, alternacija glasova. Pitanje glasi, šta je palatalizacija? I navedi mi tri primjera. E pa neće tako moći. Aktiviram trap kartu, pričanje na času. Wow, sad smo svi na terenu. Ne čujem te, svi pričaju. Kažem, svi smo na terenu. Ivana, šta je palatalizacija i navedi mi tri primjera. Izvinite, profesore, ne čujem vas ništa, pričaju na času. Pitao sam šta je... Hoću da čujem tišinu! Ivana, ja sam zaista razočaran jer sam mislio da si se spremila za ovo odgovaranje, a ti se koristiš tu nekim trikovima. Morat ću da aktiviram svoju spell kartu. Nemoj da se vidimo u avgustu. Šta to znači? Ovo znači da je ovo poslednji krug u kom Ivana može da popravi svoju ocenu. A pored toga, profesor može da je postavi još dodatna dva pitanja u ovom krugu. Au, Ivana, srećno. Tvoja pitanja su alternacija glasova, akcenti i akustične osobine. Ivana, daj sebi vremena. Skoncentriši se, znaš ti to. Palatalizacija je smenjivanje zadnje nepčanih suglasnika K, G, H u prednje nepčane Č, Ž, Š. Tako je, i navedi mi tri primjera. Vojnik, vojniče, jak, jači i oko oči. Bravo, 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 Ivana. Ajmo sljedeće pitanje. Generacija, dugo uzlazi na pretposljednje A, razveseliti, kratko uzlazi na pretposljednje, na posljednje E, prijatelj, kratko silazi na prijatelj, na slovo I. Tako je, tako je, tako je, ajmo, posljednje pitanje, kako smo ono lakše zapamtili, baba? Da, baba grdi dedu, djavole živi, zašto džangrizaš? B, G, D, Đ, Ž, Z, Đ. Tako je, Ivana, tako se odgovara. A bit će to jedna jaka četvorka. Opa! Četvorka, bre! Uspela je! Znao si. Čemu? Batice.